Hello ljudi i dobrodošli u moj novi vlog. Krenula sam da radim nokte, izgledam kao da sam ćelava. Naduvena mi je faca jer sam kasno legla, a poštar me probudio da mi donese ove knjige. Tako da sam sve nešto isprekidano spavala. Tako da samo sam se obukla i idemo da uradimo ove noktiće za početak. A kasnije, poslije toga ćemo vidjeti šta ćemo. Ovo je moja kafa. Ovo je uvod u anatomiju. A ovo ovde su knjige koje su mi stigle, koje sam želela da vam pokažem. Prva jeste, govorili su mi da sam preosjetljiva. Dakle, poštar me jutros probudio, nisam znala gde se nalazim. A druga knjiga jeste 12 pravila za život. Jedva čekam da ih čitam. A to ću čitati kasnije. Sada pijemo kaficu i jedemo. Uz kaficu naravno da ide ratluk i uvod u anatomiju. Idemo posle da uradimo nokte jer su mi baš izrasli. Javljam vam se kada sve to završim. Evo me, stižem. Naravno da sam išla kao ludak. Brzo. I da sam sada cijela mokra. Ali nema veze. Ajmo. Evo nas, istrupljeno je sve. I sad, ajde ti se odluči. Ja bih neku ovaku i preko da ide svetlucavo. Ali uopšte nije isto na kameri, neko možda i od ovih. Nije lošo. Kako se to sada? Ovo se ne dešava svaki put. Da otvorim iz prve i da ne prospem ništa. Tako da... Cheers to that! Evo me, našminkala sam se i pišem, ću da smanjila. I pišem ideje za TikTok. Kakve su ovo dlake, ova moja kosa samo opada. Pišem ideje za TikTok, sunce je baš ugrejalo. Tako da, malo prosto htjela da vam snimim moje jutro, međutim ugasio mi se telefon i ništa od toga. Tako da... Sve što sam htjela da snimim od sadržaja za društvene mreže danas sam snimila. Tako da, iako sam rešila kao prvo da učim, pa tek onda da se šetam, daj da uhvatim još malo dana, idem odmah da se prošetam. Energija mi je malo na minimumu, tako da idemo do parka da prikupimo tu energiju za dalje. U posljednje vreme, posljednjih par dana, ne znam što se dogodilo, ništa se kao nije desilo, ali sam ja toliko bila nekako tužna, nekako neraspoložena. Bukvalno mi se samo sedalo sa sobom i nije mi se ništa radilo. I sad se to sve popravlja. Tako da na prvo mjesto stavljam da mi bude psihički dobro i da održavam to mentalno zdravlje. A sve ostalo može da sačeka. Tako da idemo u šetnju. I onda se vraćamo. Vratila sam se iz šetnje i svratila sam
do DM-a i uspela sam da se iskontrolišem i uzmem samo jednu stvar. Tačnije dve, ali kao maramice da ne brojim. Uzela sam ovaj regenerator koji je sjajan. Znači, ne sjećam se da sam probala bolji, zato što mama ga koristi i ja sam uzela i stavila ga da vidim kakav je, ljudi, moja kosa se sama raščešljava. Znači, meni je to fascinantno koliko je kosa drugačija. Inače, on je za kosu koja je, jel te, farbana ili sa pramenovima, kao što ja imam ovo ovde. Tako da, ima 440 ml i košta negde oko 450 dinara i mislim da vredi, jer ne samo da raščešljava kosu, nego, ljudi, znate vi kako ovo miriše? Ovo toliko dugo ostaje na kosi da... Da. Kao da ste izašli iz salona, tako vam je ravna kosa. Mislim, ne kažem, meni je i prirodno ravna dosta kosa, ali sa ovim ne moram ništa da je radim. Znači, ne moram da je feniram, ne moram... Ona se sama raščešljava, iako, recimo, ja dugo nisam kosu šišala. Procvetali su mi krajevi, ali ga stavim ovaj regenerator kao da sam se juče ošišala. Dobro jutro od mene, koja sam sve završila u kupatilu i rešila da vam se javim. Idem da doručkujem i možda da popijem i kaficu, a onda idem da se vidim posle 100 godina sa mojom drugaricom iz Paraćina. Tako da jedva čekam, idem malo da se našminkam i da popričam sa vama i onda krećemo. Lep je dan, mislim da je sunčano koliko mogu da vidim, tako da otišla sam da ne probudim zimerku sad. Ovsanu ili šta god da je ovo, kaficu i tu mi je voda, a ovo su mi knjige na kojima držim i snimam. Tako da, i da, maramice jer mi curi nos čim krene malo hladnije vreme. Hajde da jedemo i da se šminkamo i da pričamo. Sino sam htjela da legnem mnogo ranije, međutim čitala sam knjigu, onu što sam naručila, videli ste, preosetljivi, pričali su mi da sam preosetljiva, posle ću vam je pokazati, ne mogu odustajem sad. I apsolutno sam se oduševila, tako da ukoliko ste vi neko ko je hipersenzitivan, neko ko sve emocije osjeća mnogo dublje itd., ova knjiga je definitivno jedno blago za sve nas koji smo u tom smislu drugačiji. I dosta informacija sam saznala koje nisam znala, iako sam ja još prije možda 5-6 godina kad sam krenula na fakultet, a i sigurno i pre toga, googlala i shvatila da sam hipersenzitivna. I to mi je olakšalo da shvatim da nisam luda, samo prosto... osjećam više i to je tako. Ono što nisam znala jeste da samo 15 do 20% populacije je hipersenzitivno. Dakle, većina ljudi na svetu nije hipersenzitivna i zato je nama, da kažem, teško da živimo u ovom svetu koji je drugačiji nego što smo mi. Rešila sam da snimim čak video o tome, zato što mislim da će mnogima značiti, jer postoje neke činjenice koje ja nisam znala, a sigurna sam da mnogim ljudima koji ni ne znaju da su hipersenzitivni će da znači. Jer će misliti da s njima nešto nije u redu, često se i hipersenzitivnost, tačnije daje se dijagnoza ili prosto... Govori se ljudima da imaju ograničeni poremećaj, bipolarni poremećaj, ovaj i onaj, a zapravo se ispostavlja da su samo hipersenzitivni. Tako da mogu nekome da, eto, prosto otkrijem da nije lud zato što je drugačiji i da je to skroz u redu i da postoje načini da se nosimo sa tim, jer zapravo hipersenzitivnost je dar, a ne da smo mi nešto drugačiji, čudni, u tom smislu loši. Ne, baš suprotno, ja sam to sama sa sobom, jel te, otkrila da moja hipersenzitivnost itekako može da znači meni i drugim ljudima da ja kroz
moj način osjećanja emocija, kako to da kažem, moj način na koji ja osjećam emocije, na koji mnogo emotivnije doživljavam druge ljude i prosto kad ih vidim znam tačno kako se osjećaju u većini slučajeva. Može i tekako da mi pomogne da nekim drugim ljudima ja pomognem i da je to neki moj poziv da prosto ljude osvestim za neke mnoge stvari. Tako da sve to što se čini kao da nam je Bog dao, ja zašto meni, zašto ne bismo na to gledali kao na dar? 3 minuta o tome pričam. To je prva stvar koju sam htjela da vam kažem. A druga stvar, sad ću da vam pričam, samo moram da uzmem šminku. Da popijem vode. Evo me. Htjela bi nešto da malo krenem da jedem, zato što Tamara kad me pozove... Prolepam. I kad bude rekla, Anđelija, jesi spremna? Ali ja ni na pola. Da, kad sam bila juče, ne juče, prekjuče, da radim nokte, Maja, ta žena koja radi nokte, devojka, mi je rekla da kad kuva kafu, ona ne sačeka da provri kafa, već dok još nije provrala, ona stavi da se bukvalno kuva kafa. I onda vi kad je pijete, nećete da osjećate one grmuljice kafe. I sad sam to uradila, pa ćemo da degustiramo. Neću više specijalno da se šminkam, samo čisto, eto. Tamara nije bila mesecima ovdje. Šalim se, ne šminkam se zbog nje, nego volim da izgledam sebi lepo. I osjećam se tako lepše. Čisto malo pokrijem neke stvari. I to je to. Što sam još htjela da vam kažem? Što se tiče učenja, kao što vidite, sve sam odložila za sutra. Danas kad se vratim sa kafe, nema više odlaganja. Nema, ne postoji. Prosto, ako ne počnem sad, posle ću da kukam, a nećemo to. I što se tiče obnove godine i mog osjećaja što se toga tiče, prvo mi nije bila, kako vam kažem, svesna sam ja zašto sam ja obnovila godinu po drugi put i sve to, opet nije ti pravo, nije ti kao... Ali dobro, nemam ništa, to svima vama i pričam, nemate ništa od žaljenja. Jesmo svi živi, zdravi, pravi, jel napredujemo u drugim stvarima? Da. Fakultet, vi znate moje mišljenje o svemu tome. Ne kažem ja da to nije... Odlično, prva studiram, treba završiti fakultet ako možeš. Ali da li je to nešto presudno? Apsolutno nije. Ali dobro, neću početi tu temu zato što će mnogi da me možda linčuju. Bukvalno su sve u pepku stavili da bude sad novogodišnje. Slatko, ali ono što mi se ne dopada, ok, ja volim šolje, ali iz kog razloga su šolje za supu, a ne za kafu, jer ja kao gledaj kolika je šolja. What the fuck. Slatke ipak. Iako su ogromne. Ja, sveće. Sveće. Ju. Kuku. Tamara, šta je ovo? Evo me, stigla sam kući. Umorila sam se kao da sam radila ne znam šta, a ne išla na kafu. Ali prosto tako kad se s nekim ne vidiš dugo, imate sve živo da pričate. I onda priča ona, pričam ja, priča ona, pričam ja. Ali baš mi je prijalo i upoznala sam jednu devojku koja me prati ovdje i koja me zna sa faksa i vidjela me je, ali joj je bilo neprijatno da mi se javi.
Ljubim je, zna ona ko je. I htjela sam da vam kažem da ukoliko me pratite ovdje ili me pratite na Instagramu, slobodno ako me negdje vidite i javite mi se, zato što ja uopšte nemam svijest o tome da postoje neki ljudi koji kao mene znaju, iako sve ovo radim i sve to, ali mi je, mnogo mi je drago kad mi se neko javi i kao i što kaže ova devojka, ja ti znam svaki korak, ali mi je bilo glupo da ti se javi. Tako da slobodno mi se javite. Uglavnom ćete me vidjeti kako negdje ja hodam kao da kasnim, ali uglavnom nije to zato što kasnim, nego zato što idem kao da sam uključena u struju. Dakle, slobodno me zaustavite i kažete halo, sačekaj da ti nešto kažem i da se upoznamo. To sam htjela da vam kažem. Kupila sam u Pepku ove vlažne maramice za bebe. Beba u ovoj epizodi sam ja, zato što mi ovo treba da brišem. Tako, svašta. Svašta osim... Neću reći osim čega. Šta mi je?